u ringu Bojan Teletina, Bosna i Hercegovina. Sudija u ringu, dolazi iz Bosne i Hercegovine, Bojan Teletina. Za gostujući tim, glavom uglu nastupit će Filip Poturović. Kategorija je do 64 kg za vitezove Filip Poturović. Višestruk je prvak Hrvatske, dolazi iz Nove Gradiške. Zanimljivo da je boksovao za onu prvu generaciju hrvatskih vitezova koji su učestvali u VSB ligi, tada je i pobedio italijanskog boksera. Sada preko puta sebe ima Vujčić Ognjena iz Crvene zvezde, koji je, da kažemo, pravi izdanak Zvezdine omladinske škole. I vidjet ćemo kako će biti. Tako je, Ognjen je ovdje jedini naš bokser iz Zvezde, pošto s obzirom da su sve ovo ostali bokseri iz drugih klubova koji nastupaju za Ligu za Zvezdu, Ognjen je jedini naš predstavnik ovdje Zvezde iz naše škole. Jako hrabar dečko, on je ovdje i skidao kilažu, skidao je dosta kila za polubelter, ali nadam se da će se boriti. Evo i njegov trener Radić. Malo pre. Prvi trener Zvezde, naš prvi trener Zvezde, nasledio posle Branka Dimić, je došao na čelu Crvene Zvezde. Crvena Zvezda, inače poznata, da kažemo, od 90. godina sigurno najbolja omladinska škola u Srbiji. Mnogo se radilo u tom segmentu boksa. Evo sada imamo prilike da gledamo Crvenu Zvezdu i u Superligi Srbije i u regionalnoj ligi. U crvenu uglu nastupiće Ognjen Vujičić. A za Crvenu Zvezdu Ognjen Vujičić. Očekujemo od Ognjena da pokaže svoju veštinu i znanje koje radio. Ja sam čak imao priliku i s njim da radim, da sparim. Trenutni rezultat u meču je 6-2 za domaćina Crvenu Zvezdu. Jedan sjajni mladi i borac i očekujemo od njega puno. Poslednja uputstva od njegovog trenera Miodraga Milića dobija Ognjen Vujičić. A evo vidimo sada i Filipa Poturovića. Jedan sjajan dečko i vaspitan i jako trenira, tako ima smisla da postane pravi boksar. Prva runda. Bravo, ima i jake udarce, tako da... I kontra gardija. Dobro. Dobro udara taj levi direkt. Ima osjećaj, kreće se lepo. Inače imao malo problem sa ramenom, ali je ovo reši. Dobro se kreće Vujičić. Videli ste da je on zauzeo sredinu ringa na samom početku. Da, međutim i Poturović jako uspešno izbjegava te napade i udarce. A Ognjen inače nema ni puno mečeva, on je mlad bokser, tek je na početku neke svoje bokserske karijere, tako da... Mislim da sam ga, da je on do skoro nastupao za Beogradsku ligu i imao te... I ja znam da ima malo mečeva. Tako je, da. Znači ima neiskusan borac. Ovde mu je prilika da se iskali, što je rekao. Tako je. Da oseti gde šta je, na čemu treba da poradi. Mora da uđe, mora da baci ruku. Sada je pogodio levi, malo napade, bi trebao da pripremi desnim direktom. Tako je, da. Tako je, bravo. Možeš tim prednjim da uđe i da pusti taj levi apar.
Ovde se očigledno radi ono iskustvo. Dobar pogodak sada, sjajna kombinacija. U telo je pogodio Ognjen Vujčić. Mislim da će ovo biti teško, nastavit će, ali veoma teško. Moram reći da je Poturović ipak favorit na papiru, ali vidimo da Ognjen Vujčić sjajno vodi ovu borbu. Favorita nema. U ovoj situaciji. Sada opet kreće na udarcima po pleksusu. Još jedan levi. Još jedan levi. A ima dosta vremena, pošto se Vujčić ne može oporaviti od udarca u pleksusu tako brzo. Ne ovo, nego ne može niko. A udarac je bio izuzetno jak. Samo da ponovi. I da se mora... Da se pazi malo. Vujčić mora da se pazi da ne dobije neku levu kontru, kao sada. Sva pažnja mu je sada ka pleksusu. Tako je, on se pokriva. Još 10 sekundi do kraja prve runde. Izvukao se iz ove krizne situacije Poturović. Završio rundu, pošto je udarac izuzetno bio jak u pleksusu. Bio jak udarac u pleksus, vidimo kako je Poturović nekako, da kažemo, se izvukao da ne bude, da kažemo, nokautiran u ovoj prvoj rundi. Dosta se povlačio, s druge strane, odličan početak Vujčić Ognjena. Evo da vidimo taj udarac, ovo je bio krošen. Volio bi da vidim taj aper kad malo pre. Da, ovde. Da. Samo, da vidimo. Sa preseklo ga je sa malim zakašnjenjem. Tako inače. Dao je znak da želi prekid, da mu treba odmor. Poturović. Mora samo više pred njim da uđe od njega i da pusti taj njegov apel. Prilepo izme. Opet je krenuo tim desnim, a sada levim direktom u pleksus i prednjim krošeom da prenese. Izvlači se Poturović. Opet ide tim levim krošeom. Udarac otvorenom šakom Vujčića. Samo Ognjen prednji malo više duđe i da iskoristi... Pusti taj levi ponovo dole da ga nađe, da bi već je on udrlan. Filip je donekle već i u strahu, on celu borbu pokriva taj pleksu dole. Sada je uzvratio. Borba na sredini ringa, vidimo glava uz glavu, ne uzmiče ni jedan ni drugi bokser. Poturović se sad pokriva, čuva. A ovdje ne treba samo da se troši. Dobar opet udarac na telo. Ali on kađa samo telo, ne brani glavu. Pritisak uz ugao. Evo ga ta, sada razmene. Poturovića i Vujčića. Po ovome naša škola boksa Zvezdi poznata po borbenosti i srce na ringove. U istom tempu nastavljaju. To nam je s kolena na koleno. Džakule, Žike, Kize, posle mene i ostalih boksera mladih koji su dolazili. Srce na ringu. Udarci. Strašni udarci. Razmena. I Vujčić. Ipak Vujčić ima inicijativu, da kažemo, više bačenih udaraca. Ide napred. Više ih rutinski baca. E, zapojeva se kosa. Dobro, dešava se. Kikice.
moramo Ognjena da iskritikujemo za ove kike, nije klepo vezao, tako da... Neobična situacija, ali brzo je to rešeno, tako da nastavljamo još nekih 25 sekundi do kraja, nešto manje sad. Pravi Zvezdin ratnik. Ovo je guranje čisto bilo. I guranje i držanje. Da. Da, tako i sudija zaključio. I... Kraj runde, da vidimo sada kako će izgledati u nastavku. Prva runda definitivno... Ne znam kako će izgurati treću rundu. Vujičić, Ognjen, druga runda takođe jaka inicijativa, dosta razmena udaraca. Pritisak od strane Vujičića uzvraćao je Poturović. Sada smo došli do finalne treće runde ovog takođe veoma zanimljivog meča između Vitezova i Zagreba i Crvene zvezde Beograd. Kod Ognjena se osjeća ta malo oskidanje kilaže, tako da izlači svoj maksimum. Da, bilo je ovde jaki i teški udarac. Ali mlad bokser i očekujemo da tek da će da priušti borbe. Očigledno je neiskustvo na njegovoj strani. Slobodno tako mogu da kažem, previše skraćuje distancu, priđe i skrati sopstveni udarac. Finalna runda. Kako Špada voli da kaže. Finalna treća runda. A u ovom slučaju je baš finalna. Mislim da su tu Boske čisti. Ognjen je za nijansu bolji. U prvoj rundi je imao knockdown. To je sigurno prva runda njegova. Druga runda takođe deluje za nijansu da je bio bolji. Sad ćemo videti u trećoj. Treća je uvijek odlučujuća. Treća je gdje treba bokser da izvuče svoju tu neku maksimalu i... Iako je gubio da nadoknadi tu, da dođe u prednost. Imamo najezdu mušica ili komaraca, neke su mušice. Previše se potrošio Vujičić u prethodne dve runde. Sada izvlači ono sve što je ostalo u rezervi u telu, u mišicama. Opet klizanje tamo. Sada vidimo ponovo borbu na sredini ringa. Izvukli su se iz ugla. Mora Ognjen ruke da se pokrije. Sada je uzvratio Ognjen sa 2-3 udarca. Dva duga direkta. Već se vidi umor. Realno kod oba protivnika se vidi umor. Još pola treće runde. Tak, kontra prednji direkt. Poturovića. Razmena sada je pogodio. Da. Na trenutak je uzdrmao Poturovića. Sada mali rvački zahvat i nema ni jedan ni drugi snage. Troši se bez veze. Mora da se pokrije da ne bi primio ovako ko sad što primio ovaj desni i desni direkt. Jel ovo je najgora situacija gde može da primi neki jak udarac koji bi pokoštao? Što kaže Mladen Delić, nema vremena za to. Nema ovde više jake. Opet udarac sada. Da, peksus, tako je. Sjajan levi udarac u telo. I još jedan knockdown. Mislim da je sada obeležio. Ovo može biti kraj. Da, ne može da nastavi. Sigurno na sudijskim listama su ga zaokružili sada kao pobednika. I da nije došlo do ovog prekida, da uspio da nastavi Poturović. Ipak bolji je bio, da kažemo, Ognjen Vujičić iz Crvene zvezde. U prvoj rundi je bio knockdown, u drugoj rundi imao inicijativu, bio nešto bolje i, da kažem, u ovoj trećoj rundi, pogotovo s ovim knockdownom, je definitivno ostvario tu vrlo značajnu pobedu, doneo je nove bodove Crvenoj zvezdi u ovom trenutku. Rezultat je 8-2 za Crvenu zvezdu. Mi sada čekamo samo zvanično proglašenje
pobednika. Dobar meč, ovde je favorit bio Poturović Filip, mnogo iskusniji, da kažemo. Rekli smo već nastupaju u VSB ligi, svi znamo koliko je ta liga, da kažemo, velika i kakvi su sve tu bili mečevi, tako da na papiru Poturović je bio bolji, ali pobeda Vučić Ognjena. Sudija je KO odlukom. Pobedio je u crvenom uglu Ognjen Vujičić, BK Crvena zvezda Beograd. Prekidom u trećoj rundi pobedio je Vujičić Ognjen, Crvena zvezda Beograd. Idemo na reklame, posle toga nastavljamo dalje. Meč između Cetinić Petra i Abaso Vahida.